veoma je korisno da pitanje organizujemo u kategoriji. Na taj način možemo lakše da kontrolišemo koja pitanja će imati naš test, tako što recimo kategorija nose naziv poglavlja našeg predmeta. Kategorije i sva pitanja nalazi se u okviru banke pitanja. To je levo u meniju administracija. Kliknemo na kategorije ovde postoje različite kategorije na različitim nivoima. Unesemo svoju kategoriju, neka to bude recimo kategorija glavni gradovi. Naša kategorija se prikazuje. Možemo ju urediti ili možemo preći na njena pitanja. Trenutno ova kategorija nema pitanja. Kliknut ćemo na link sa nulom spremni smo da kreiramo novo pitanje u okviru kategorije glavni gradovi. Kliknemo na kreira novo pitanje. Vidimo da Moodle podržava širok spektar različitih oblika pitanja. Ovoga puta idemo na tačno netačno, a zatim na sledeći. obavezno je uneti naziv pitanja. On neće biti vidljiv ispitanicima, ali će pomoći nama da lakše izaberemo, identifikujemo pitanje u okviru kategoriji. Ovde ćemo postaviti naziv Singidunum, jer želimo da postavimo pitanje vezano za Beograd, odnosno Singidun. Unosimo tekst pitanja. Stari naziv Beograda je Singidun. To će biti tekst. Podrazumivana ocena je na ocenaj, u stvari broj poena koje nosi tačan odgovor. Ostavit ćemo jedan, pošto ovo pitanje nije neke posebne težine možemo uneti povrat informacije, a možemo i definisati, naravno, šta je tačan odgovor, tačno ili netačno. Tačan odgovor je tačno. Možemo dodati i povrat informacije u slučaju da je ispitanik odgovorio tačno ili ne. Možemo tu ponuditi dodatne informacije, i tako da. U podmeniju više struki pokušaj, definišemo broj kaznih poena i oni važe samo u slučaju ako je test adaptivan, odnosno ako ovo pitanje u testu može da se rešava više puta. Pošto je tačno, netačno, ovde ne postoje neke naročite mogućnosti za podešavanje. Možemo dodati i tagove, Međutim, mi to nećemo sada učiniti, jer imamo ono što nam je sasvim dovoljno za naše pitanje. Treba napomenuti da u okviru teksta pitanja ovog oblika ili nekog drugog možemo slobodno uneti i slike, videozapise i slične elemente, međutim, treba voditi računa da te slike ne budu prevelike, da ne pokvarimo format konačnog izgleda testa. Sačuvat ćemo pitanje i u našoj banci Pojavljuje se pitanje pod nazivom Singi Dunum i imamo alate za njegovo uređivanje, preraspoređivanje i tako dalje. Možemo ga pregledati klikom na lupu. I ovdje imamo mogućnost da proverimo da li je ispravno napravljeno pitanje. Možemo reći samo modu da popuni tačne odgovore ili možemo to učiniti mi. A kliknemo tačno. Pređi i završi. Odlično, ovo je tačan odgovor. Tačan odgovor je tačno. Dakle, dobijamo i onaj deo informacije koji smo uneli mi dodatno. Napravili smo prvo pitanje u modlu.